Dobar dan, dragi naši. Srećan vam Božić. Dobar dan. Pozdravljamo se danas. Oni koji slave Božić kažu Hristos se rodi, odgovaramo vaistinu se rodi, ali najlepši deo ovog božićnog pozdrava u svim konfesijama je zapravo njegova završnica koja glasi među ljudima dobra volja. I zaista nam toga, čini mi se, najviše nedostaje. Počela je nova godina i hajde da među ljudima bude što više dobrih osjećanja, dobre volje, razumevanja, da nas mnogo toga spaja, da nas malo toga ili ništa ne deli, da shvatimo koliko je lepo i važno živeti i da budemo svesni da to treba ceniti i za sve druge. Hajde da ispravljamo sve svoje greške iz prošlosti i da pokušamo da živimo bolje u simbiozi, u ljubavi. Ono o čemu mi stalno pričamo kroz ove naše emisije, danas je samo jedan još lepši i svečaniji povod da to ponovimo, ali to je ono što mislim da stalno moramo imati na umu. E, ko je danas položajnik, blago njemu. Prvo je dobio neke poklone, a onda je glavna faca celog dana u domu u kojem je položajnik. Ja se sećam kad sam bila vrlo mala da sam kod svoje prve komšinice koja je već tada, odnosno još tada kada Božić zvanično nije postojao u kalendaru kao praznik, to održavala i imala sam možda 7-8 godina kad bi se vratila iz škole. Oni bi me svi čekali na Božićnom ručku, cela familija i svi gosti i ja bih sedela u čelu stola i bila glavna. Pa eto, prilike da vam neko danas bude glavnim u životu. Jesi pronašla palicu nekada u česnici? Yes. Blago tebi. Ti nisi. Ja nikad nisam pronašla, ali dobar razlog za to je zato što sam uglavnom gledala kako se okreće da je pronađe onaj ko treba, da sam ja mislila da treba, ali to rade uglavnom mame i to tako treba. Uživajte s paricom, bez parice, zamislite da ste vi uvek onaj srećni dobitnik i zamislite to i za druge i da mi tako u tom dobrom duhu idemo dalje. Znate kako kažu, valja se za Božić početi nešto da bi vam to išlo dobro cele godine. I mi danas za Božić počinjemo nešto što bismo morali da radimo ne svakog dana ove, nego svake godine, a to je da se slušamo i da razgovaramo. Ivano, pogledaj kako društvo imamo. Fantastično. Vi znate koliko Nataša i ja volimo mlade i koliko volimo s njima da razgovaramo, iako smo mi njima možda često vrlo i dosadni i to je potpuno legitimno. Što su prevrnuli oči. Ali je važno da se slušamo, da se čujemo. To je ono što smo nazad pričale pre nekoliko emisija. Kao što treba da naučimo da se pitamo između sebe kako si i da stvarno to i mislimo, a da ne bude samo neka fraza, ono ampa, san, kako si. Isto tako moramo sa mladima da se čujemo. To treba i nama, a mislim da treba i njima. Vidi, ovde imamo sad jedan reprezentativni uzorak sjajnih mladih ljudi. Bave se različitim stvarima u životu, umetnošću, preciznim naukama, pa prirodnim naukama, matematikom. Ali, Jovana, koliko imaš godina? 13. 13 godina. Aleksandre? 17. 17, dobro. Danice? Takođe 17. 17? I 18. I Mihajlo ima 18. Znači, sve su ljudi... Hvala ti što mene nisi pitala. Ne, ti imaš 19 u redu. Sve su ljudi tinejdžeri u onom vremenu kad postaju svoji na dobar način, a kad mi i dalje zvocamo. E, sad vi imate priliku da vi nama kažete, bez foliranja, bez toga snimaju nas kamere, gledaju nas roditelji i sve to. Šta mi, odrasli, stariji, možemo da uradimo da bismo se bolje razumeli, da bi vam nešto učinili, a da to ne podrazumeva, e, nemam pare sad da ti to. Znači, nije kupovina, nego je neko, šta je ona? Pa, ja mislim, jesu pravila važna i to sve, ali ja mislim da nekad trebate da nas saslušate kad nešto mislimo naše. Naprimjer, jeste da nekad možemo nešto da uradimo ili to sve, ali nekad imamo razlog zašto i nekad treba samo da naučimo iz te greške. Primer? Naprimjer, sada... nešto uradimo u školi ili nešto nismo... Zabrljate.
Zabrljamo, da. Dobro, samo da preciziramo. Ne dobijemo dobru ocenu. Treba da se zapitate zašto i treba da dođete do dobrog zaključka. Naprimjer, ako smo sada dobili lošu ocenu, ako dobijemo stalno loše ocene, onda logično nešto treba da se popriča zašto dobiješ takve loše ocene. Ali ako dobije kao sve dobre ocene i samo se jednom desilo, pa mislim da ne treba da se roditelji ljute, nego zapitaju zašto je tako, što mogu da ti pomognem i tako to. Vidi, Danica sve vreme odobrava kao da, to, je li to, Danice? Apsolutno se slažem. Mnogo mi se dopada što tako misliš sa 13 godina. Pa, da. Nekako, kada nešto nije u redu sa nama, možda ne možemo tačno kažemo šta nije u redu, ali mi to često osjećamo i ako pokušamo nešto da objasnimo roditeljima, oni često naše mišljenje prosto odbace, jer možda nemamo dovoljno iskustva ili ne znamo mi to. Ne znaš ti, nemoj ti da mi pričaš. Ali ja mislim da to nije pravilan način razmišljanja, jer iako, ok, nismo mi iskusni koliko su odrasli, imamo mi ipak neki drugačiji pogled na svijet koji nemaju odrasli i imamo mi neki osjećaj u nama koji nam govori možda što vi ne razumete. Izvini sam u sekund kada je već pomenula iskustvo, baš sam to htjela da pitam. Evo, mogu dečaci da kažu. Nedavno smo ti i ja pričale nešto privatno. Ja sam rekla, jao, toliko mi je teško da mi dete nešto uči na teži način. Zna da sam u pravu, zna da imam veće iskustvo i zašto me ne posluša. A ti si rekla, pa i mi smo sve učili na teži način. E sad, šta se dešava s tim kad znate da neko stariji od vas vam najdobronamernije prenosi neko svoje iskustvo, da ne biste ulupali glavom bez veze, ali vi znate da je ta osoba u pravu, ali opet ćete uraditi po svom, jer to kako mora tako. To vi znate da je u pravu, si dosta rekla. Pa dobro, sam mnogo puta da znala da je neko u pravu što mi govori, ali dok nisam sama tresnula glavom zid, razumeš? Ti znaš kad misliš da je neku pravu. Dobro. To je zato što tražimo uvijek najlakši način da rješimo neki problem koji smatramo da može da se riješi na taj način koji mi, da kažemo, pokušavamo. Sad, to što vi imate više iskustva, to dovodi do toga da znate da taj način neće biti možda najefektivniji u toj situaciji. Ali prosto, eto, na primjer, spremanje za test. Možda ćete vi reći, sedi, pročitaj, ne znam, nauči to. Ali mi ćemo biti u fazonu, ma mogu ja to, ne znam, za 2-3 sata umjesto za 2-3 dana pred test, pošto najčešće se sprema dan pred test. I prosto smatrat ćemo da je to, ne znam, lako ili da možemo da, ne znam, nađemo neki lakši način da sazvat ćemo to gradivo, ne znam, preko interneta i tako to, a ne samo da uzmemo knjigu u ruki. Onda... Slušaj, Mihajlo, to smo i mi radili. Ništa, to nije novo. to nije neka novina. To, linije manjeg otpora, svi smo, kao šta vi ste izmislili, puškice, koji se pravilno kažu puščice, ali puškice se znaje. Šta je, možda imate sad samo tehnologiju bolju, ali puškice su postojale, verujem, i od uvek. Nego, mene ono zanima, kad nas mi to ne čujemo, jer mi imamo ideju da bismo mi da razgovaramo, a vi ne biste. A vi imate ideju da biste vi da razgovarate, a mi ne bismo. Šta je sad tu? Gde je tu gap? Gde je kuršus? Pa ja mislim da je najveći problem da nađemo neki zajednički jezik, zato što mi mladi bismo voljeli te razgovore što više da skratimo, da prenesemo više informacija sa roditeljima, a roditelji bi opet kroz neke primjere da nam to objašnjavaju i kroz neka svoja iskustva, ali najbolje se uči na sopstvenim iskustvima i na sopstvenim greškama. Verujem da ste i vi učili na sopstvenim greškama, ne samo mi. I... Hvala. Zato što smo dobili sad, tako je, dobro. Da, da, da. Vidiš što ti je racionalan čovjek. Znači, skratiti. Vi nemate više to sve vreme sveta. Da? A ona varijanta kad dođemo, izvini, sad sam napravila tipičan matori greh, prekinula sam te. Kad dođete iz škole, jel još ima da kao najvažnije pitanje je šta je bilo u školi? Da. I uvek je odgovor, ništa. Ništa. Sve je bilo super. A u stvari ne možemo tačno da, mi sad... Želimo da kažemo roditeljima za neku smiješnu stvar koja se desila, ali mislimo da neće razumeti. Naprimjer, moj drugi se okliznuo je pao. I sad mi to njima kažemo i neće da kažu šta je tu smiješno. Šta je tu smiješno. Ili mi barem mislimo da će to njima da kažemo. Mi nismo tačno sigurni. Tako da moramo da pokušamo više da komuniciramo barem tako malim, banalnim stvarima sa roditeljima. Da pokušamo da razumemo kako oni razmišljaju i da vidimo kako oni gledaju drugačije stvari nego mi. Pa šta mi grešimo? Ajde, pomozite sad nama i ovim svim ljudima koji gledaju praznike, pa smo svi dobre volje. Pa ćemo to lepše da prihvatimo. Mi bismo toliko toga da znamo o vašim privatnim životima i više nego što biste vi da podelite ili imate momke, devojke.
Pa to zavisi od roditelja, kakav je roditelj. Neki roditelji, na primjer, su jako strogi, pa deca se plaše da kažu, neki su opušteni i ono neka deca. I zavisi nekad i od deteta, zavisi i od roditelja. Da li je dete onako stidljivo ili samo voli da priča onako i srećno je. A neko dete možda je samo kao pod stresom i stidljivo i ne želi da priča puno i ovako generalno ne priča. A i može da bude do roditelja. Naprimjer, neki roditelji ne žele da pričaju s decom ili su strogi, a neki ono su opušteni, možda kažeš sve detetu. Tako da to uvek zavisi od roditelja ili deteta. Ali sve jedno, tu treba da se nađe nešto i da razumemo jedni drugi i kako gledamo te stvari. Ti si potpuno u pravu, ali meni treba sad više uputstava na to kako da razumem. Ali vidiš, samo da se vratim, naša Bojana Ranković, psihološka u prošloj emisiji, kad smo pričali o dečijim emocijama, rekla ono što je jako važno je da moramo da znamo da mi sa svojim decom ne možemo da budemo ortaci. Možemo da budemo bliski, koliko god kome prija, ali ne možemo da budemo ortaci. A neki se roditelji napadno trude, jel da, da budu baš ono kao da pajtamo se, pa smo se... Jel nam i to ne prija baš uvek vama, jel da? Pa ne, zato što, da kažemo... Smatramo da to neko naše društvo, naše godine je nekako najidealnije kako ćemo mi provesti, ne znam, naš dan. Nekako najzanimljivije nam je sa nekim društvom naših godina, dok, kažemo, na starije osobe koje pokušavaju da ostanu dalje mlađe, nekako gledamo sa nekim... Kako se to danas kaže? To cringe. Pa može se reći da. Da, dobro uči, pa eto, mislim, to nije... Nekad je bilo blamiranje sad, Dakle, ono što sam ja naučila je prvo da skratimo malo, drugo, šta mi je potrebno kao uputstvo? Mi bismo da znamo, vi biste da pričate o nečemu što vas mi ne pitamo, a jedni i drugi ostanemo zatvoreni. Rekli ste negde šta bismo mi mogli, ali ja sad pitam vas šta biste možda vi mogli da nam olakšate komunikaciju, da nam kažete... A da opet ne košta ništa. Pa možda prosto da uzmemo u obzir i da vi želite da budete dobri s nama. Mislim, da vas zaista zanima šta mi želimo, šta imamo da kažemo. Da ne mislimo, jo, mama, nemoj sad da me smaraš, da se zatvorimo u sobu i ona slušalica u uši, mislim, znam da tako ja radim. Nogi. Da. Možda treba da jedan trenutak uzmemo i da sednemo i da zaista pričamo bilo čemu sa roditeljima. Prosto da, jer osjećam ta sećanja. I za... za nekoliko godina, za desetak godina. Dobro. Ćemo se sećati tih momenta lijepo i prosto će nam biti drago. Tako da pokušamo malo više da komuniciramo i mi, da budemo otvoreniji. Kako me strogo gleda Aleksandar. Pa ne, ja bih još hteo da dodam da roditelji, recimo, kada dete hoće da priča sa njima i kada uzmu da pričaju, da ne treba uvijek da napada dete za sve što im kaže, za neki problem, nego da treba to na neki... slobodniji način da shvati i da se seti kako je njemu bilo u tim godinama i šta je roditelj sve isto radio i da u stvari nije tolika katastrofa to što je dete uradilo, nego da ipak treba da ima razumevanje za dete i da ti razgovori nekad treba i da se vodi kroz šalu, ne samo ozbiljno, da bi se više povezali roditelji i da bi ojačali te odnose i te razgovore. I roditelji treba i da pokažu da ono kao možeš da razgovaraš sa mnom oko svega, to treba kao da se pokaže da se deca ne plaše, ali isto i deca nekad trebaju više da komuniciraju ili da samo ne udu, nego ono nekad, kao što je Danica rekla, da se popriča s roditeljem, pošto... Hoćeš da kažeš da nekad treba i vi da dođete kod nas i da kažeš, ajde pričamo o nečemu. Pa, i se to desilo nekad vama. Pa jedino ako imamo neki problem, jedino ako nam treba neka pomoć. To bi bilo jako zdravo, to bi bilo jako lepo i korisno za sve. Tako je. U mirnodopskim uslovima da se obavljaju ti neki ležerni, normalni, topli razgovori. Ja sam zaključila da zapravo jedni i drugi treba da iskoraknemo u varijanti da nije samo kad je frka da se priča, da budemo onoliko otvoreni koliko ne zadiremo mi u vašu intimu, ali brate i vi da nešto kažete, mislim. Kad kažemo kako je bilo, vi kažete super i odete u sobu, šta sad mi dalje da radimo? Mislim, nemamo baš mnogo sredstava. Ja bar ne znam. Tvoje su mlađe. Ja sam već završila tu varijantu. Da li oni žele da... Razumeš? Pa ne, ja znam da ne žele. Ja sam rekla do granica intime. Pa da. To je ono, a sad ko čije su granice,
To je sad lična stvar. Mislim da je najbolje naći, da kažem, neku zajedničku aktivnost koju će roditelji imati sa decom. Odlična ideja. Gde će moći da neko svoje slobodno vreme sprovode zajednički, to jest... Znači, će se dešava, dođemo kući, šta je bilo u školi, ništa, i tu se završava razgovor. Ne pokreće se nikakva tema gde će, ne znam, se uključiti u razgovor nešto drugo sem škole ili nekih obaveza i nekih problema od kojih mi najčešće bežimo. E pa nećeš onda... se tako lako izvući. Daj mi predlog za tu zajedničku aktivnost koju ćete vi prihvatiti, a mi možemo da je sprovedemo. Pa ne znam, mislim, sport ili neko interesovanje koje dete, da kažemo, ističe. Ti mene na sportu, Mihajlo, pa, molite. Ne, ali ne znam, oca i sina možda da, ili, na primjer, majku i ćerku, shopping ili tako nešto što gde vidite da dete želi da učestvuje u toj aktivnosti, ne znam. Neka zajednička tema. Da, dobro. Može tako da se kaže. Prosto da uz to slobodno vreme doći ćemo do nekih informacija koje će da vama budu bitne, kako se dete, da kažemo, ponaša i šta je nama, na primjer, bitno. Mogli bismo stvarno da i ja, evo, da se dogovorimo, Ivana, da periodično ovako napravimo jedan mali senat koji će da nam otvori oči i da nam kaže, mislim, ipak je prošlo dosta godina od vremena kad smo mi bile u vašim godinama, ali ćemo vam uvek reći, mi smo bile u vašim godinama, a vi u našim još niste. Ste čuli tu rečenicu? Kako ne? Nažalost, mnogo puta. Ali trebalo bi da razmenjujemo u stvari iskustva. Ajte sad vi namak po jednu za kraj, po jednu poruku, budite takvi, a i po jednu svojim drugarima možete da probate ovo. Jovana, kakve da budemo? Pa probajte možda više da nas razumete i više da budete otvoreni, a za decu nek probaju više da pokažu interesovanja, pošto neki roditelji možda žele da pričaju, ali ne znaju da li deca žele, da nek deca isto pokažu interesovanja. Bravo, super, odlično. Aleksandar? Pa ja se opet vraćam na to. Mislim da ti razgovori treba da budu dosta opušteni, da se radi na tom zajedničkom odnosu i da se on gradi, zato što roditelji i dete jesu povezani, ali prosto se odvoje tim nerazgovaranjem i svime treba da se radi na tim odnosima. U jednom trenutku će deca sama da se otvori, da krenu da pričaju bez pitanja o svim problemima što ih muče. Ok, malo me plaši taj neodređeni rod, treba da se radi. Ove više bih volila da radimo, ali dobro, ok, možemo da radimo, radimo zajedno. Dobro. Radimo, dobro. Danice? Pa, roditelju bi me poručila da se samo sete da su bili naše godine, a deci moja godina bi rekla da budu otvoreni ka tome da roditelji žele. Tebe moram da pitam jedno posebno pitanje. Tvoj tata se bavi muzičkom umetnošću za koju si se trenutno i ti opredelila, jesam u pravu? Moj tata se bavio, ali da. Dobro. I sad kako? Da li ti slušaš tatine savete ili... To je veoma dobro pitanje. pa, utrudim se da slušam. Da, znam da sve što mi kaže da je istinito, jer on je veoma mudar čovjek po meni. Tako. Iako ponekad mi kaže nešto što ti ja prebranem očima na to iskreno, da, to držim ja u malom mozgu i pokušavam da... Jednom će možda i da dođe na mesto gdje treba da legne. Tako Mihajlo, je. Završi ovu kao najstariji. Završi ovu poučnu priču za praznik. Rekao bih da treba da tražimo savete u roditeljima, pošto najčešće kada imamo neki problem koji, da kažemo, nije vezan za tako neke porodične stvari, najčešće pitamo druga ili tako nekog starijeg prijatelja, dok mislim da će roditelji pokušati najbolje i najviše da nam objasni, obrazlože šta treba da se uradi, jer nas najviše i vole. Ali također moraju roditelji da shvate da njihov možda način nećemo uvek shvatiti i moraju da gledaju stvari iz našeg ugla i da se postave kao šta bi oni uradili da su na našem mestu, to jest da znaju da možda njihovi postupci nama neće biti prihvaćeni u društvu i možda ćemo zbog toga odustati od njihove, da kažemo, njihovog načina. Da bi oni uradili na vašem mestu, ali u ovom vremenu, ne pre 20-30 godina. Pa. Vidite, ovo je sve snimljeno, znate. Pa, za neko vreme ćemo se mi ponovo, Bože zdravlje, sresti, pa ćemo da imamo ovu priču i onda ćemo da vidimo šta smo uradili, a do tada živi, vi meni bili srećni i samo furajte svoj fazon, ponekad mislite malo na nas, treba nam vaša pomoć da vas razumemo, da se bolje čujemo. Uživajte. Hvala.
kad smo mi bili mali, nismo znali za Božić Batu. Pa nismo znali ni kako izgleda. Zapravo, i generacija naših roditelja je rođena ili uglavnom pred sam Drugi svetski rat ili u toku rata, te ni oni nisu zatekli Božić Batu, već, pošto je Božić izbrisan, i Božić Bata je morao da ode na jedan duži, duži odmor, a umjesto njega je za novu godinu došao Deda Mraz. I došao je odmah onaj Coca-Cola Deda Mraz sa lepom crvenom odorom i, što bi rekli, opervaženom belim krznom i deca su normalno očekivala i dobijala poklone za novu godinu. A onda se desilo da nam se vratio Božić, Deda Mraz je ostao tu, Božić Bata nije došao, a gledamo negde okolo u komšiluku i po svetu nekog ko se zove Božić Bata, neki ga zovu i Sveti Nikola, a u stvari je Deda Mraz. I cela jedna konfuzija oko toga ko nama donosi poklone i šta se dešava i zbog toga smo mi pozvali pravog stručnjaka, profesorka doktorka Lidija Radulović, antropolog i etnolog ili antropološkinje i etnološkinje, kako to danas je red nalaže da se kaže, neko ko će da nam objasni prvo gde smo mi, šta se desilo sa svim ovim ljudima koji su nam dolazili i kako smo mi to imali jedan roller coaster od Svetog Nikole do Deda Mraza. Pa jesmo ista generacija i pa zaista je to jedan proces i moramo da budemo svesni toga da su promene nešto što je sasvim normalna stvar i da ih uvek posmatramo u kontekstu društvenih nekih okolnosti, političkih, ekonomskih, socijalnih, kako god. A Deda Mraz jeste enigmatična ličnost u tom smislu što se malo zna odakle on zapravo potiče, odnosno jeste potekao on je jedan skandinavski dobričina, jeli? Kao ovaj ovde kod mene, da. Ali u stvari tu došli do velike amerikanizacije. Znači, Deda Mraz je smišljen ovako kako danas izgleda u Americi. I tu postoji jedan crtež, jedna slika Deda Mraza još iz 19. veka, znači u 19. veku je faktički nastao u Americi, ali je onda Coca-Cola 1931. godine napravila prvu reklamu i jedan marketinški trik sa tom ikonografijom koja se nadograđivala i rađala godinama. I to je Deda Mraz kakvog danas znamo. Nova godina se stvari i tada slavila i pre Drugog svetskog rata. Ona jeste tek nakon Drugog svetskog rata postala jedan komunistički projekat, komunistička ideologija koja u stvari nastojala da zameni i da istisne Božić. Znači, moramo to da posmatramo u kontekstu odnosa nove vlasti, izgradnje socijalizma, napretka koja je u stvari bila protiv vlasti, koja je bila protiv religije i onda se dešavalo zapravo odmah nakon Drugog svetskog rata da su 45. čak postojali, 45. proslava Božića postojala u bivšoj Jugoslaviji. Jer se valjda nisu snašli baš najbolje. Nije odmah još bilo, da. Da, posle Drugog svetskog rata. Čak je navodno Josip Broz Tito dočekao badnjak koji je nosila vojska i tako dalje na ulicama. Ali već sledeće godine je došlo do neke u medijima, odnosno u novinama koje su tada postojale, se to ne pominje. Prvi put Deda Mraz se pominje 48. izašao u Politici. Nova godina se propagira kao jedan potpuno novi socijalistički sekularni praznik koji u stvari treba da šta učini. Živjeli smo u jednoj nacionalno bogatoj zajednici, u jednom društvu koje je imalo više nacionalnosti. Prosto je trebala nekako ta nacionalna ideologija da se umiri, da se
ti nacionalni identiteti na neki način ujednače ili da se pomire, a za to je bio najbolje izmisliti jedan praznik koji će u stvari zanemarivati sve te konfesionalne razlike, nacionalne razlike i koji će u stvari stvoriti jednu zajednicu koja je jedinstvena, koja je jednaka i koja počiva na bratstvo i jedinstvo. Da li su deca pre pojave Deda Mraza imala uopšte negde u slikovnicama lik Božić Bate? Kako? Jer ja recimo nisam mogla da pronađem u pesmama narodnim ga tu i tamo ide, stiže Božić Bata da pozlati vrata i tako, ali nigde nisam videla kako izgledao taj Božić Bata. Pa navodno je izgledao tako, postoje razne predstave, ali izgledao je onako u narodnom duhu, pošto smo mi bili jedna agrarna, seoska zajednica zemlja. Bio je naravno obučen u kožuh sa onim pantalonama, prtenim ili kako se zovu. Imao je bradu isto kao i Deda Mraz, sedu bradu. Znači on je bio jedan dedica koji čak i nije bio toliko dobar kao što je bio kasnije Deda Mraz. Ali ta sva verovanja... Umeo je da kazni decu. Da, umeo je da kazni decu. Možda u tom vaspitnom smislu je bio imao bolje pedagoške metode, jer kasnije Deda Mraz u stvari dolazi pa kao traži od nas da budemo dobri, a na kraju svi jednako dobijemo poklon iako nismo bili dobri. Postale su neke ideje da se pojavi tu kao stara i nova godina. Pa su, postoje zabeleške o tome kako je nova godina bila obučena u narodnu nošnju, stara godina, pa su se onda one smenjivale, nova godina je delila poklone, ali to nisu uspeli, nije uspelo da se... To nam nije prošlo. Tako je, nije uspelo da se ustali. Ivana ima Samo nešto da pitam, pošto ja sad vraćam filmove i pokušavam da se setim kako je to izgledalo, jer sam tad već bila relativno odrasla osoba. Da li je isto dok smo živjeli u socijalizmu i u jednoj državi, mislim, od šest republika, da li je isto bilo, na primjer, i u Hrvatskoj, koja je katolička crkva i kod nas, u kontekstu Božića i stavljanja Božića u drugi plan? Da, naravno, naravno. Isto sve. Baš su upravo istraživačice iz Hrvatske najviše pisala o tome. Lidija Sklavicka, o tome kako je uvedena nova godina, izmišljena tradicija nakon Drugog svetskog rata, koja bi u stvari potisnula Božić i to je novi običaj. Svi smo slavili novu godinu. A jesu li se paralelno vraćali običaji i katolički i pravoslavni kada ste... Pa ne, oni nikad nisu ni potpuno nestali. Oni su samo potisnuti u privatnu sferu i ljudi su slavili, naročito u seoskoj sredini. Ja sad za kraj imam samo jedno pitanje. Mi smo ovde napravili sad jednu celu papazjaniju koju se deci, ako budu pametna, može i da isplati. Čak i Amerikanci koji su napravili tog Deda Mraza ga vrlo često nazivaju St. Nicholas, što je jasno upućivanje na Svetog Nikolu kao koren za Božić Batu. Dakle, Skandinaci, ovde je pored mene jedan skandinavski Deda Mraz, Skandinaci nikada nisu prihvatili lik američkog Deda Mraza. I kod njih ćete uvek naći njihove gnomove, u stvari dobre kućne patuljke koji imaju ovako ponekad i lik Deda Mraza. E sad, da li mi, da li deca, a i mi što da ne, mi smo nečija deca, možemo legitimno da ostavimo za Svetog Nikolu cipele u prozor, da ostane poklon, da čekamo Deda Mraza za novu godinu i brate Božić Bata da donese nešto za Božić. Jer ja koliko vidim, to sve opstaje bez problema u novoj ikonografiji. Pa zar nije to lepo? To je savršeno. Da, to je globalni fenomen. Božić je inače globalni fenomen. Ne slavimo ga samo mi, ali normalno. Nešto što je univerzalno u hrišćanstvu. A svejedno je da se zove Božić Bata, Sveti Nikola ili Sneško Belić. Ali na zapadu ne daju toliko značaja nove godine. To je ista osoba, kako bih rekla. To je ista ličnost. U principu, on je neko ko treba da daruje decu, a ne... Znači, možemo da tražimo poklon za sve. Znate šta, recimo, jedan antropolog poznati, Claude Lévi-Strauss,
je baš pisao o tome kako su, na primjer, u Dižonu spalili Deda Mraza 1951. godine zato što su smatrali da je on neka paganski kult i da kao nije u skladu, kako i danas govore, u duhu, nije u duhu pravoslavlja, kad je reč o našem terenu. Ali zapravo svi ti likovi koji su darodavci, koji donose dar, koji su vezani za porodicu, vezani za decu, su zapravo jedna te ista ličnost i ona znači neku vezu između nas, roditelja i dece. Dece koja veruju u to i roditelja koji čuvaju jednu tajnu. Meni se jako dopada ovo što ste rekli, sve kada se daruje, sve kada se ima dobra volja, sve kada čuvamo dobre odnose i neku lepu želju među sobom je dobro, pa makar nam se desilo i tri puta. Dakle, Samo ako financije to samo ako, ali čekajte, i o tome možemo sledeći put da pričamo. Poklon ne mora da bude skup, deca mogu da prave na poklone za odrasle, odrasli mogu da priušte deci nešto što nije i ne treba da bude samo materijalno vredno, pre svega treba da bude od srca. Hvala vam najviše. To je tačno, molim. Hvala vam. Priča je neiscrpna, ali mi imamo sada dva znaka da praznik može da izgleda i na svaki drugi način. Jel se sećate, a mi smo se toga prisetili pre nekoliko meseci u ovoj emisiji, kako smo Nataša, moja koleginica, naša koleginica Sanja Ignjatović i ja davno, nekad na Trećem kanalu, imale one male vinjete koje su se zvale Patin kuvar, koje su nastale po receptima iz starog tradicionalnog Patinog kuvara, gde je Nataša naravno bila učiteljica, nas dve učenice kojima je dosta teško išlo da skuvaju jaje, nasackaju beli luk i tako dalje. I dobro, to je sad jedna igrana struktura, ali u život se prenelo dosta toga. Kako da vam kažem, ja se i dalje pred Natašom osjećam kao učenica, a pred našom današnjom gošćom tek. Tako da ću se ja sada malo povući, dobar dan. Dobar dan. I da upijam i da slušam. E sad, ako bismo rekli da je sa nama Mirjana Bogdanovski, neko bi, većina bi možda i znala, ali skoro da sam sigurno da retko ko nije zavirio bar jednom, ako jednom, onda i više puta, u Minjinu kuhinjicu, jer već 16 godina, jel Minja? Puni 16 i 17. godina. 17. godina u toj kuhinjici, boga mi, se svašta pravi. Ja mislim da ste vi jedna od prvih, to se danas zove blogerki. Jeste, ja sam i dan danas, što se mene tiče, blogerka. Nisam influencerka, nego blogerka. Niste influencerka, dobro. Ja sebe ne smatram influencerkom. Ali ste prvi zapravo počeli da delite svoje recepte i umeće na internetu, a mi sa manje ili više iskustva da to uzimamo. O sad ja moram pitam, s obzirom da tad baš nije poplava bila gastroblogera, odakle vama ideja i sad kako ste to ušli u tu priču, sad ću ja da kažem domaćicama kako treba. Pa znate kako, ja sam među prvima, nisam prva, bilo je nas par koje smo tad krenule zajedno, maltene bili smo jedna druga podrška i postavili da krenemo time da se bavimo. Tada su bili popularni forumi, ako znate, tu je otprilike nije bilo nekih, nije bio Instagram i to, nije bilo nekih baš društvenih mreža i to je, onda smo se tu okupljali. I ja sam bila na jednom forumu grafičkom, da smo radili neke grafičke radove. Između ostalog radila sam i neke čestitke, baš ovako novogodišnje, i onda smo mi to kačili, sve to imali. Ja sam imala svoj blog upravo sa tim radovima. I onda, pošto sam već imala taj blog, a ove žene ko žene, naravno, o tim forumima pričamo šta se sprema, šta ćemo spremati, šta se kuva i to. Mi smo onda krenuli da ubacujem i fotografije na taj forum i onda kako koja šta spremi, ona ubaci tamo na forum. I pošto sam ja to malo prednjačila u odnosu na druge, ja sam malo više to ubacivala. Oni su rekli, slušaj, ti već imaš taj blog grafik, znaš kako to ide, što ti ne bi otvorila jedan blog sa hranom, tato, nije se pričalo gastrovo food blog i to, da otvoriš jedan blog, da ćeš ti nama lepo sve ubaciti te recepte i fotografije, pa ćemo mi lepo da šerujemo to našim prijateljicom, a i mi jednostavno da imamo sve na jednom mestu, da ne bi ovako po forumu gledali gde je, šta je to. I bukvalno one su me nagovorile da krenem, da objavljujem i da imam taj svoj blog. Tako je to počelo, eto,
sada već punih 16 godina. Koji je bio prvi recept? Prvi recept je bio neki slatko, više si ne sećam. Mislim da imam negde zapisano, ali mislim da je slatko nešto bilo. I nešto uvijek slatko, ne znam zašto, slatko uvijek nešto uvijek bolje prolazi. Ne znam zašto. Mogu ja da vam objasnim bar na pet načina. Ali slatko je što ste se vi žene tako nekako okupile i bez sujete podržavate jedna drugu. Pretpostavljam da sad to više nije tako. Sad kako su se omasovili svi ti blogovi, influenceri, tu se svako bori i komercijalizovali, da sad se svako bori za svoje parče prostora na koje kakve načine. Ovo je jedna zdrava priča i ja vidim dan danas, baš sam googlala sad ovih dana kako smo se dogovorili da dođete, i dalje vas citiraju po portalima raznim, uzimaju. Je li vama to okej što uzimaju vaše recepte? Pa jeste, u principu da. Dok ne govore da je to njihova fotografija. Se dešavalo i to? Da, dešavalo se i u novinama da se objave moje fotografije, da nigde ne naznače i to, tako da je to kod nas nekako sastavni deo ovog posla, da vidite svude. Sad je to manje, pre mnogo više je bilo tih, što kažem, krađa, ali bilo je. Tako čak sam nalazila i po prodavnicama, bilo je jedno pakovanje za kao papir za pečenje. Samo je bio malo kvalitetniji, gde su bile moje sve fotografije na tom pakovanju. Niko me nikad nije kontaktirao, nikad niko ništa. To su tako to oni uradili. Eto tako. Kad ste lepo spremili, šta sad? Pa da, mislim sve su dobili na gotovoj fotografije, lepe, što bi se ljudi mučili da spremeju. Nataša je u duhu Božića pomirljiva, kao neće danas da se ljuti. Da vam kažem pravo, ja sam im to oprostila. Bukvalno ništa nisam nešto sad htela da ih ni tužim, ništa, rekao sam neka. Ono što se meni dopada u Miljenoj kuhinjići, u kojoj ja moram da vam kažem, iako vidim i se znam da tu i tamo nešto po kuhinji, spremim i da skuvam, je što su recepti racionalni. Možete da nađete sastojke, uglavnom možete i da ih spremite, iako niste master šef. I, brate, vole ih ljudi, vole i da pojedu. To ovde ispred nas je plazma torta. Milja na svom blogu piše u našoj porodici to je omiljena torta, a ja mislim da mnogi od nas isto to mogu da kažu. Ja znam sigurno više i ne pitam kad je rođendan mom sinu koja će to da bude torta, jer to se zna, iako to sad naše bake, ne ide 12 jaja, nema 16 kora, ništa, kilo i poraha, ali danas deca i mladi vole upravo te torte. Minja, vi sad platite? Mnogo više vole ove recepte koji se brzo spremaju, to sam primetala. Nikad izbacim tortu sa 16 jaja, sa onom korice, 4... To kaže, ja, pa ko će to da spremaj? Znate, to su malo zahtevni. Niko danas nešto nema vremena da bi sad spremaj. I svi vole, najbolje prolaze recepte ako napišete za 10 minuta. Priprema 10 minuta. Znači, to je to. To je sasvim, ja to razumem potpuno. A nekako se i više vole ovi kremasti kolači bez mnogo težine, što bi se reklo, mada ovde ima kalorija. Malo pači sečemo, tako da je ovo sve to okej. A šta od slanih stvari najbolje prolazi iz vašeg iskustva? Testa. Verovalno je testa. Pogače, kiflice, pogače. Pogače savršeno prolaze. Znaš one pogače što ja kačim, ali ne minjine, ja lično. E, one pogače su po minjinom receptu kraljevačke pogače. Ja to pravim recimo za Božić, za današnji dan, isključivo kao česnicu, zato što sam isprobala razne pogače, razne teste i nekako mi se ona pokazala kao najbolja, odnosno lepa je za lomljenje, onako okolo za česnicu, a drugo obožavaju je svi. I onda mi je jedini problem što kad dolaze gosti, to ne može da bude jedno, nego mora biti bar tri. Tako da ovo je Minja da znate. Baš mi je drago, drago što sam to čula. Drago je meni, ali ove tri mi baš ne padaju. Dobro, to jeste. Ali stvarno... Ali eto, recimo, te pogače stvarno dobro prolaze i to je generalno testo. Pogotovo kad nešto malo napravite na koje novije i to nešto što već nije viđeno, stvarno dobro prolaze. E, to me zanima. Koliko se vi oslanjate na ono što već postoji u tradicionalnoj našoj kuhinji ili možda nekoj svetskoj, ako vam se inspiriše, a koliko unosite svoje inovacije? Pretpostavljam da vas je upravo proslavilo to što ste dodali nešto svoje. Pa ja sam bukvalno spremala po ukusu mojih ukućena. Kako oni vole, ja tako i danas spremam. Ja ne mogu sada spremam, ne znam ti šta, ako oni to ne vole. Ja to neću ubacivati. Jednostavno ono što mi volimo i jedemo kući, ta je hrana i prikazana na sajtu i po društvenim mrežama da je objavljena. Znači, gledam kakav je naš ukus i onda tako spremam. Tako da je to sve malo kombinovano. Uzmete nešto iz jednog recepta, iz drugog, znači napravite ono što se vama sviđa. Uvijek kažem, nikad ne morate baš da gledate sve što je u nekom receptu. Za neke stvari morate. Zavisi kako ko. Ako i to, ali za neke
dodate neke začine, to je opet malo po ukusu i to ne morate baš da gledate kako... Salate, ili izbacite, šta, upravo izbacite neki ovaj začin, ne morate vi ali kao što neko stavite. Ali kad neko nema talenat, kako onda zna šta ide s čim i šta ne ide? Ništa, onda dođete na minjenu kuhinjicu i pratite od početka do kraja recept. Ima vremena to je najbezbolnije. Jest, ima vremena tako. Naučit ćeš, jel da? Tako naš ovaj. Nisam ni ja znala u tvojim godinama, samo što... Ma u suštini, to je samo pitanje koliko imaš vremena, koliko imaš volje, da i da li ti se nešto u datom trenutku radi ili ne radi. Nije svako... Volje je vrlo bitno. Da, ali nije svako u svakog trenutka raspoložen da sad nešto pravi kulinarske čarolije. E sad, kad ste 16. i 17. godina već gradili, vi ste ljudi napravili i u ljudima visoka očekivanja. Sad više ne može se izađe sa nečim onako. Kako sa to izgleda, Minja? Šta je sledeće? Uvek mora bude nešto novo. Uvek nešto novo morate da smišljate. Upravo tako. Ne možete, mislim, možete nešto i sa nekim starim receptom opet da ga reciklirate i da napravite opet nešto novo. To, ali naravno uvek gledam da bude nešto novo, interesantno i tako. Volim i te neke tradicionalne recepte opet da malo podsjetim na neke stare zaboravljene, tako i to. Pogotovo neke torte, to je vrlo lepo. Ne moramo samo neke sad nove, ove brze. Moramo malo da se pomočimo i da napravimo neku starinsku tortu. Vi ste iz Kraljeva, u koje je zajedno sa celim tim delom i Šumadije i ovamo ka Kruševcu poznat po tome da su domaćice izvrsne i vrlo kreativne i da tu uvek vlada jedno takmičenje ko će bolje i šta će bolje. I sad, kako vas gledaju malo već starih domaćica, ali kako vas gledaju tradicionalne domaćice sad sa ovim novotarijama? Pa gledaju, okej, vidim da su zadovoljne, vidim da me prate i da spremaju, kažu i ove starije da su nešto naučile. Tako da uvek možete da naučite i mladi i stari, uvek, mislim ako žele i vole, uvek mogu da nauče. Uopšte nije bitno koliko imate godina. Božićni ručak je prošao, ko je šta spremio, još uvek verovatno mnogi sede za trpezama, ali šta ste vi spremali za Božić? Za Božić je najbitnije česnice. Ja uvek kažem da nije bitno i ostalo što spremate, bitno s kim delite tu hranu. Tako da je meni najbitnije da je meni porodica tu na okupu, da smo mi zajedno da lovimo česnicu. Sve ostalo što spremite, to je znači super i odlično. Tako da nije bitno manje više što spremate, samo da imate s kim da podelite. Ajde sada među nama, niko ne. Kad stavite paricu u česnicu, znate tačno gde je? Ne znam gde je. Ne mogu to da, ne volim to, da nameštanje i to, tako da... Možda se samo preispituje se. Možda bi mogla za dren, i tako dren, ali za paricu stvarno ne. Dobro, ništa. A šta je vaša česnica? Koja je pogača, kakva pogača? Ja imam baš na sajtu, zove se Božićna česnica. Ona isto, kad smo već između toga uzeli sve toko, znači možda su vam nekad i došle te čestitke sa tom mojom fotografijom Božića čestica, ali piši lepo srećan Božić i ove. Tako da vrlo moguće da ste je dobili, da ste vidjeli da niste znali da je moja i to. Volim da je okrugla i volim da napravim te ukrase kao u obliku pšenice, da ukrasim tom pšenicom, to mi je najbitnije i onda da se to na lepo lomi kad je već napravim. Ova torta je tako slatka da mislim da meni je uvek žao da se načinju i diraju, ali mislim da i se sudbina zna. Mnogo vam hvala što ste došli, što nismo obavili ovaj razgovor Skype-om, ali sledeći put dolazimo mi kod vas u kuhinjicu. Biće mi drago. Da isprobamo neke stvari što bi se reklo u ruke, da vidimo šta se zna, šta se ne zna. Dotad, moje drage i moji dragi, jer ništa nije rezervisano samo za žene, mogu i muškarci da spreme. Tako je, apsolutno. Tako je. Imate niz recepata koji mogu da obraduju i vas i nekog koga volite. Znam da hrana ne sme da bude zadovoljstvo, ali nemojmo biti tako strogi, bar ne danas, može nekoga i da obraduje. Hvala vam što ste nas obradovali. Hvala i zadovoljstvo. Hvala vama. E pa, dragi moji, ne dolazi se na kauč kod Bojane samo kad imate problema. Naročito ne za praznik. Dolazimo da pričamo o važnim i lepim stvarima, a kad kažete važno je lepo, meni prvo na pamet pada ljubav. Ljubav. Je li važno je lepo? Nego šta je. Srećan ti praznik. I tebi takođe. Kad pričamo o ljubavi, neki je shvataju mnogo olako, neki je ne shvataju uopšte, nažalost, a neki misle da je svaka najvažnija, sudbinska, pa mislim,
Ja znam za knjigu Umeće ljubavi, jel postoji ta veština voljenja, jel postoji umeće ljubavi? Naravno da postoji. Zašto ovaj preskačemo tu ideju da je ljubav nešto za što je potrebna veština i sposobnost? Jer nam je draže da čujemo da se ljubav samo desi i dešava se. I ovaj, to je jedna od predrasuda koje volimo u stvari da imamo. Ali druga predrasuda jeste da je pitanje ljubavi pitanje kako biti voljen. Mm-hmm. Pa se onda ljudi trude da budu atraktivni, da budu duhoviti, zabavni, ne bi li bili voljeni. Ali pitanje ljubavi, odnosno umeća ljubavi, je pitanje kako ja da volim. Mm. Znači, to je umeće ljubavi. Da ja budem sposoban za ljubav, da ja volim drugog. Da li ima negde taj udžbenik? Ima teorija ljubavi. Baš si pomenula jednu vrlo zanimljivu knjigu. Ja bih, eto, to neka bude i domaći zadatak za gledaoce da je pronađu i da pročitaju knjigu. To je Erich Fromm napisao knjigu Umeće ljubavi. I kaže ta knjiga da postoji teorija ljubavi koja, kao i svaka teorija, se zasniva na nekim postulatima. Pa je prvi postulat teorije ljubavi taj da je ljubav, da kažemo, aktivna zainteresovanost. Znači, ljubav podrazumeva aktivnu brigu za drugo biće. Nije pasivna. Ako bismo, na primjer, govorili o majčinskoj ljubavi, ne možemo reći kako majka mnogo baš voli dete, a da ga zanemaruje. Isto se odnosi na partnersku ljubav, na bratsku ljubav. Znači, prvi postulat u toj teoriji ljubavi je taj da je ljubav aktivno stanje. Znači, podrazumeva, moram da se angažujem. Tako je angažovanje za drugu osobu. Drugi postulat te teorije kaže da ljubav nije primanje, nego davanje. Ali ne ono davanje koje shvatamo kao nekakvu žrtvu i odricanje, nego je to davanje koje nas obogaćuje. Znači, što više dajemo, to smo bogatiji. Ta vrsta davanja. Da, za ljubav, za sreću, za još neke, što ih više deliš, ti ih više imaš zapravo i drugih. Da, i kaže se bogat je onaj neko mnogo ima nego ko mnogo daje. A treća stvar koja je važna za ljubav, a to je bezuslovno poštovanje i prihvatanje druge osobe. Ne možemo govoriti o ljubavi ako stalno nastojimo da ljude oko sebe prepravljamo, pa ih još prepravljamo u skladu sa sopstvenim merilima. Znači, to je teorija ljubavi koja mora, kako bih rekla, kao i svako učenje, da se, da kažemo, vežba, ali jeste nešto što treba da se na neki način uči i da se ovi postulati i praktikuju. Aha, to znači sad da s teorije prelazimo na praksu. Zapravo neko će kažemo daj, kde je to teorija kad ja osetim to, kad to progori u meni, nema tu nikakvog teoretisanja. Zapravo kad zaljubljenost prođe, ako je progori, onda bi bilo vrlo dobro da razmislimo malo i da je to jedan odnos koji zahteva i promišljanje, ne samo eto, prepuštanje. Pa kada kažemo praksa. Ne misli se to na neke sada instant savete, ono, uradi sam, pa ti sad to neko objasni. Ali jesu to neke stvari koje treba vežbati da bismo bili bolji, da tako kažem, i partneri, i roditelji, i, ovaj, i prijatelji. A to je, na primjer, apsurdno možda zvuči, ali je recimo to vrlo važno da naučimo da budemo sami. Znači, to je vrlo važna veština za ljubav. Zašto? Mislim, stvarno zvuči paradoksalno. Zato što kad znamo da budemo sami sa sobom, onda nama druga osoba ne služi da popuni naše vreme, ne služi da nam se zabavi, nego osobu volimo i prihvatamo zbog te osobe same, a ne da bi ona nama nešto završila, učinila ili popunila vreme. Također je važno da vežbamo samodisciplinu, samo kontrolu, jer gubitak samo kontrole narušava odnose, pa i te u kojima ima ljubavi i sa roditeljima, i sa prijateljima, i sa partnerima. I ono što je važno za svako učenje, ne samo za umeće ljubavi, to je da nam to bude interes, motivacija da bude visoka, da želimo da savladamo tu veštinu, da budemo što bolje u tome. Može li to svako da nauči?
svako, da kažem, psihički postavljen kako treba, nećemo sada uzimati naravno, ekstreme, znam, dijagnoze i tako dalje, ali recimo svako od nas može li da kaže, da li sam možda, ako osjećam da nisam baš nešto ispunjen, kad je ljubav u pitanju, mogu li nešto da poboljšam na tom polju? Može za početak da obrnete to pitanje šta je ljubav, da to nije da kako da budem voljen, nego kako ja da budem bolji u ljubavi. Kada obrnete to, probajte u ostalom sami, vidjet ćete da je sasvim drugačiji ugao posmatranja na osjećanja i na odnos sa drugim osobama. E sad vidi, dolazimo do jedne tačke, pričali smo volimo decu, volimo partnera, volimo prijatelje, rođake. Prvo, da li ljubav može baš, da li možemo baš svakog da volimo ili se to ipak malo rangira. Rangira se, naravno. Naravno, jel? Kao ko kaže da baš svakog voli, možda možemo malo i da posumnjamo da je ta ljubav prava. Ali kad dođemo do onoga da možda neko voli sebe, onda imamo niz prideva i imenica. Samoljublje, narcisoidnost, sve i svašta. Da li voleti sebe znači ne voleti drugi, da li je pogrešno ili kako se uopšte uklapa u umeće ljubavi? Aha, dobro pitanje. Znači, ovako, ljubav prema sebi ne isključuje ljubav prema drugima. Ali to kad kažemo, mislimo na poštovanje prema sebi, na poštovanje ličnog integriteta. Znači, to su čak i uslovi da možemo da poštujemo i drugog i da volimo drugog. Na to se misli kada se kaže ljubav prema sebi. I ne treba je mešati sa sebičnošću. Jer sebičnost podrazumeva okretanje samo sebi i sopstvenim potrebama. Nema osobe preko puta. To je sebičnost. Udovoljavanje sebi, ne drugima. A ljubav prema sebi podrazumeva da se bavimo i sobom i drugima. Nastane zabuna zato što se te dve stvari pobrkaju, sebičnost i ljubav prema sebi, to nije isto. Znači, nije ljubav prema sebi alternativa za ljubav prema drugima. Ali sebičnost jeste. Ona isključuje ljubav za drugi. Jer nema aktivnu brigu ovu, što smo rekli, prema drugom osobi. Meni to zvuči ono kao što sad kažemo, nemoj činiti ono što ne bi voleo da tebi učine drugi. Pa ako na taj način brineš o sebi, onda ćeš na isti način brinuti tako je i o drugoj drugima. Osobi. Da, to je naprosto jedan ravnopravan odnos, ali ne treba biti, možda bi ista greška bila i poništavati sebe u nekom ljubavnom odnosu kao ja volim time samo time poništavamo neku i kapacitete da volimo drugog kad poništavamo sebe. Mislim da je za današnji dan ljubav potpuno u redu da budemo otvoreni, da nam srce bude otvoreno za druge, da želimo zaista, ne formalno, nego da zaista proizvedemo dobro osjećanje kao želju za ne ovaj dan, ne za ovu godinu, nego za sve i za ceo život. Jer zaista ne želiti nekom dobro, čini mi se da je prevelik luksus na ovoj planeti i u ovom relativno kratkom tako je, poželjeti dobro osjećanje za drugog. Želim ti od srca danas najbolje, sve najbolje za svaki tvoj dan i za tvoju porodicu. I mislim da što češće pričamo o tome kako da oplemenimo već dobre korene, će biti dobro i za sve ostalo. Želim i tebi i tvojoj porodici sve to isto. Si našla paricu? Nisam. Morat ćemo da napravimo. Ali ne gubim nadu. Morat ćemo da napravimo česnice s više parica. Čula sam i da to postoji. Može, odlično. Eto, što da ne. Tako. Idemo mi dalje. Idemo dalje. Nije važno gde ste, važno je s kim ste. I ne samo za praznik, ali za praznik naročito valjalo bi da budete sa dobrim ljudima i sa onima koje volite i za koje se nadate da vole vas. A skoro da smo sigurni, u ovo prvo smo sigurne, da volimo Kiću, a nekako mislimo da voli i ona nas. Nego šta, mile moje drage. Zato i možemo kažemo Kića, jel da inače bi bila i Naca i Ivana Nego. Tako je. Da, Katarina Gojković, s kojom se vidimo tako povremeno, jer uvek ima po nešto novo, ali nešto nam je bilo strašno stalo da se vidimo, evo u ovoj sad već odlazećoj i otišloj godini, ali nema veze, tu smo još uvek, zato što je bilo 30 godina Plave ptice.
Da, bravo. Zato što je bilo nekih divnih stvari koje su se desile u tvom životu, bilo je i nekih tužnih stvari koje su se desile u prošloj godini, ali generalno život ide dalje i nekako mora biti sadržajan. Tako je. Mora biti sadržajan. Da. Plava ptica nam je nekako bila, setile smo se toga još letos, kad beše? Božan sam. Da. Setila smo se toga još letos i od tada pričamo o tome kako moramo da se vidimo s Kićom. Eto. Pa, htela sam, divno si to rekla, da moramo da nastavimo da živimo. Nema, čini mi se, lepšeg i važnijeg trenutka nego sačekati Božić sa porodicom. Kako god ta porodica izgledala. Jel? Samo mama ili samo tata ili tako. Znači, ali biti u to, tada čovjek shvati koliko smo jedni drugima neophodni i koliko da, život ide dalje i onda kada naših najmilijih više nema, ali baš taj datum nekako nahrani dušu iznova i idemo sa tim svim anđelima koji su oko nas, nastavljamo hrabro kroz ovaj život koji je svakako čudo. Ti si imala sreće da odrastaš u porodici o kojoj nikada nismo čuli ništa loše ni ružno, zato što prvo ljudi nisu tada ni želeli da slušaju ružne i loše stvari, a drugo da. Mislim da nije ni bilo, sigurna sam. Tvoj tata Predrag Cune Gojković je bio i ostao pojam, a ono što smo mi slušali je da je vaša porodica, verovatno je mama bila stub koja je morala da drži jednu veliku karijeru i vas dve, Natašu i tebe. I priča mi malo kako je to izgledalo živjeti uz jednog jako poznatog čoveka koga su svi prvo poštovali, pa onda slava, estrada i sve ostalo. Da. I u porodici u kojoj su dve ćere koje mogu samo da pevaju lepo sa tatom i mamom. Mi smo, hvala ti na ovim lepim rečima, mi smo svakako živele u jednoj porodici punoj ljubavi sa svim čudnim stvarima koje život donosi. Jedna od čudnih stvari, Nataša i meni kad smo bile male, je to je zašto svi tako gledaju tatu. Dok nismo shvatile zašto je tata tako bitan kada izađemo iz kuće, kada negde odemo. Stasavale smo uz njegovu popularnost, ali mislim da je velika stvar bila ta da je on zapravo bio baš normalan čovek. Nekako on je smatrao da je njegov posao i umetnost kojom se on bavio, zasigurno je to sada, pogotovo kada se okrenemo svi, onda shvatimo da je to jedan glas koji je takav trag ostavio i on nekako na to nije, nekako je to sve njemu bilo normalno. On je jako voleo svoj posao, ali on je normalan bio i u kući. Mi smo imali najnormalnijeg tatu na svetu. Mislim, kako kažem. Niste se osjećale privilegovano u na drugu djecu? Ne, i mislim da je to važno i mislim da je tu ključnu ulogu zapravo odigrala mama. Mama je bila ta koja je pre svega u biti bila sportista, jel? Onako i skijaš i izviđač i sve. I ona je zapravo donela taj, ja to volim često da kažem i to sam govorila i mom sinu kad je on stasavao, a to je na sve u životu moraš da gledaš s puno ljubavi i u sportskom duhu. I mislim da je Lela to probudila i negovala kod nas dve. I bilo je neobično tek kasnije, ali mislim da u ključnim godinama, vratit ću se na ono što si pitala, u ključnim godinama, a to su te godine, čini mi se, do kako kažu i knjige, do polaska u školu, pa onda te godine završetka osnovne škole, ulazak u pubertet. Tada je jako bilo važno da smo mi živeli kao jedna normalna porodica, bez ikakve fame. I odmah ću reći još i to, da, mi nismo živeli u eri nekih tabloida, ne znam, ja te društvene mreže ne pratim jer nemam, ali shvatam koliko su bitne. I da je bilo toga o Cunetu Gojkoviću se verovatno ništa ne bi pisalo.
Tako da, mislim da je velika stvar sačuvati taj mikrosvet koji imaš, taj nukleus, tu prvu svoju primarnu porodicu. I Božić je u tom smislu nama bio dragocen. Meni je toliko bilo dirljivo i lepo kada ste ti i Nataša, tvoja sestra, pre nekoliko godina napravila omaž tati, kada ste snimila one divne pesme, one CD. Ajde, vrati nas malo u to sve. Sećam se da si mi rekla da te to tako nekako potreslo u najlepšem smislu te reči. Hvala ti. Pa, zapravo, ideja je potekla od predivnog gospodina Vladimira Horovica i Miodraga Šećerova, božanstvenih, divnih ljudi, novosađana, naših voljenih. Ideja je potekla od činjenice da je Vava, Vladimir Horovic, shvatio da je tata otišao, a da mu se nije ispunila želja. I onda me je pozvao i sestre i ja smo sa njim razgovarali. On je rekao, prosto jedan takav glas, jedan takav čovek, jedan takav umetnik, nekako otišao je, a da mu nije jako važna želja ispunjena, a to je da se čuju da se čuje taj troglas. I naravno da me je rasplakao. Vrlo brzo smo se videli čim je Nataša doputovala i zapravo je to nekih 5, 6, 7 meseci je bilo potrebno da se dođe do toga šta ćemo snimiti, kako ćemo snimiti. I hvala im do neba i dan danas. Šeća, nažalost, nije više sa nama, ali je s nama u mislima. Hvala im još jednom. Celu tu ideju je zapravo sproveo u delo Aleksandar Duin, pijanista i kompozitor, divni Duja naš, i Darko Varga u njegovom studiju. I naravno, hvala Radio Beogradu i Radio Novom Sadu i PGP-u i svima, jer je to baš bio jedan ozbiljan posao. A zašto je taj CD, pored toga što je zapravo emotivni doživljaj. To je zapravo jedan vrhunski emotivni doživljaj bio svima nama. A sada kako čujem publiku koja sluša, kažu, pa to se i nama sad dešava. To mora da se prenese. Tako je. I sada mi, recimo, pozovu me ljudi ili me sretnu na ulici i kažu, ja sam slušala taj troglas i ja sam odmah počela da plačem. To, mislim, ideja je bila da se tati ispuni želja bez ikakvih, ne znam, kakvih ambicija, nego samo da i stvarno ima puno ljubavi u tom CD-u. Lepo je onda tu ljubav preneti i drugima. Ti sada, tvoje matično pozorište je pozorište za decu gde se jedna nova vrsta ljubavi prenosi. To je sada i jedna odgovornost nova. Gajiš generacije. Ja se nadam da ćemo i mi kao društvo shvatiti zašto je mnogo važno da pozorište za decu bude negovano i da će se stvari postaviti na svoje mesto. Ali gde si ti sada? Ti si relativno nedavno postala članica Buhe. Jesam, Naco. I ja se šalim sa mojim preslatkim kolegama u Buhici. Ja kažem, pa ja sam vam najmlađa. Pa da. Zato što ja sam relativno skoro došla. Zahvaljujući našem divnom Mandi. Tako sam uspela da dođem u Buhicu i da počnem da radim. Odgovornost je ogromna. Vrlo često idu ona pitanja kako je to igrati pred decom. Sam čin predstave je nešto što glumac nauči. To se stvarno nauči, inspirativno je uvek i osluškuješ te male živote tu ispred sebe, te male ljude. Ja lično mislim da je odgovornost pozorišta u svemu onome oko te predstave. A to je kako pričamo sa decom, kako ih vaspitavamo, gde ih vodimo, u koje pozorište ih vodimo, na koje knjige deci dajemo da pročitaju. Ta dečica koja nama dolaze u Buhu su deca koja će sve to na kraju prepoznati u pozorištu i dobiti samo, što bi se reklo, višnjicu na torti. A znaš kakav je moj utisak? Da sve više dece, i ne mislim da je to loše, zapravo
čita pozorište. Ne vole mnogo da čitaju knjige, ali uživaju predstavama, prate ih, razumeju ih, pamte ih i uče iz njih. Tako da ja mislim da je to udžbenik budućnosti. Pa verovatno da da. Ja i dalje tvrdim da, bez obzira što je pozorište sigurno u mom poslovnom životu moja najveća ljubav, ali pozorište bi trebalo da bude nadogradnja. Ja lično mislim. Sad mi živimo naravno u jednom potpuno blesavom vremenu, u svakom smislu. Tu naravno ne mislim samo na našu zemlju, nego mislim globalno. I knjiga se izgubila, a mislim da joj se moramo vratiti. Ili bih zamolila mlade mame i mlade tate da shvate da pored tog telefona to neka bude najlakša literatura. Ili bar da razgovaraju. Ili bar da razgovaraju. I onda deca dođu u pozorište, slažem se s tobom, mogu tada prvi put pročitati pozorište i to je okej. Ali odgovornost nas koji radimo u pozorištu za decu ogromna. I nekako ja svaki put kad izađem ispred tih divnih, mladih, malih ljudi, ja svaki put pomislim da li će nešto od onoga što sam danas pomislila, uradila i rekla na sceni u nekom trenutku u tom malom mozgiću i duši posle 15-20 godina probuditi lampicu i reći čekaj, vidiš, može recimo da se lepo govori, može da se vodi računa kako sedim, kako se ponašam. Mislim, to je, ne znam, možda ja volim da tako razmišljam, da ostavljam neki trag. Pa to definitivno biva tako. Želim. Jer, na kraju krajeva negde i pozorište preuzme ulogu vaspitača tamo tačno, gde drugi možda propuste. Jeste, da, tačno, tačno. Ajde da se vratimo na plavu pticu. Da. Bože, kako je bila mala. Bila je devojčica. Mi je stalo da pričamo o tom. Mislim, da je bila jedna od tvojih prvih predstava u Jugoslovenskom dramskom. Nije. Ja sam, moja prva predstava je bila Valjevska bolnica. A dobro. To je bilo još 87. godine. Plava ptica je kasnije došla, početkom 90-ih, nažalost. Kaže, još 87. a Plava ptica je bila 90. Pa dobro, 93. četvrta. Pa, kako ti kaže, ja sam, na zašto ja to kažem? Zašto sam ja toliko radila. Da sam ja u 5-6 godina, na primjer, imala 12 premijera. Znaš, tako da mi je, ono, baš bio ovaj onako, ozbiljan rad. I da, izašla je Plava ptica koju smo svi toliko voleli. Naš divni, divni kolega Srđan Miletić je svojevremeno rekao: ljudi moji, ja dođem da gledam Plavu pticu kao da sam došao na Euroviziju. Ono, do te mere, Srki slatki naš, do te mere smo mi uživali, a posebno publika, jel? Tu se i pevalo i onako i svi su se smeli i neko pusti suzicu i tako. Bila je, da, značajna predstava. Mislim da je stvarno bila značajna. I nažalost nemamo master spota zato što su nam... Ti si radila taj spot? Da. Tako je. Ja sam pratila predstavu od prve čitaće probe do premijere i onda smo morali da uradimo, pošto je konferencija za novinare bila sutradan, a kostimi još nisu bili gotovi. I onda smo uradili spot bez kostima, tako reći. Da bi bilo gotovo, ali onda smo posle u emisiji samo Plavi ptici pokazali premijeru. Jeste, i onda smo se i mi glumci videli u kostimu. Ali ja mislim, moram ti reći kako ovaj, ono, tako je valjda i trebalo da bude. To sam htela da kažem. Mislim da taj spot koji imaju prilike gledaoci da vide i dan danas znaju neke televizije da puste, meni je upravo bio štos što smo mi bili potpuno normalno obučeni. A, u studiju jedne noći snimljen. Za jednu noć snimljen, tako. Da, tako je. I to je bio prvi spot. Ti si bila naš saborac. To je prvi spot vezan za pozorišnu predstavu. Posle toga je nastavila, taj trend je nastavio sa nekim drugim predstavama. A zapravo, tačno, zapravo si ti prva uradila nešto što danas je kao normalna stvar, kao reklamiraš predstavu, uradit će se neki mali videoklip. Da. Ali to što si ti uradila,
to je bio ozbiljan muzički spot. To nije samo ono reklamiramo predstavu. Kako da ti kažem, to se moralo za... I to je urađeno za jednu noć, spot. Ma, mislim. Sve smo radili, ali sam mnogo ljubila. Šta da ti kažem, hvala ti na ovaj divan dan posle ovoliko godina. Nije bila ideja da to bila. Više da podsjetimo da nađite na YouTube-u. Nije neki kvalitet snimka, ali je odlično vidjeti. Oprosti što te pregledam, ali sam htela ti kažem, da, hvala ti. Ja mislim da na današnji dan bi bilo lepo da se setimo, da se zahvalimo nekim ljudima, pa makar to bilo i posle 30 godina. Znaš, mislim da je, ako postoji dan kada treba da pomislimo ne samo ta božanstvena trpeza i naša porodica na okupu, nego da se setimo ljudi, ne ono nova godina, čestim ti novu godinu, sve najbolje, želim ti sve super, to je sve super. Ne, baš na Božić ili recimo, jel, na Uskrs, valjda ono, pozvati neke ljude, tako da hvala ti. Posle 30 godina još jednom i hvala tebi. I hvala tebi. E, zato smo je zvali za Božić. Ali ne znam da li ćemo je pustiti da ide. Idećemo. Ako je vidite ovde i za Uskrs i za ove prvomajske praznike i za sve ostalo, to znači da smo, kad smo je doveli, više je ne puštamo. Znamo se tako dugo i baš se tako lepo družimo i volimo. Tako. Hvala ti, Milakić. Hvala vama, devojke moje drage, i Hristo se rodi. Vaistina se rodi. Znam da je danas bio dan za porodični ručak, za porodicu, za druženje, ali ne sumnjam da je dobar deo naših gledalaca bio i sa nama, zato što smo i mi svoj Božić podelile sa vama. Znaš kako kažu, čula sam jedan razgovor kao šta da obučemo, idemo u goste za još u inostranstvo, za božićni ručak. Oni su rekli, nema veze, samo neki nalastiš. E pa, danas šta bi, šta je bilo, bilo je, ostaći još verovatno za sutra i preko sutra dosta toga, jer mi uvek naspremamo više nego što je neophodno, ali i to je neki duh praznika, posle pamet u glavu i što bi se reklo, posle malo zdravije i bezbrižnije. Tamo negde oko 15. možda se Srbija i probudi i počne da radi, ako ne, posle Svetog Jovana sigurno vraćamo se u normalu. Mi se vidimo već sledeće nedelje i idemo dalje.